neke tačke koje ćemo da dodatimo, a razgovor totalno free, mislim, nema nikakvog određenog rasprava. Znači, dobro je da se nađemo i da popričamo o tome. E, je li ovo počelo snimati? Evo, ako ja, prvo bih volao ukratko onako da popričamo o tome, sad recimo kad smo ušli, kada je već ovaj stvar pred prvim radionicama, uopšte u odnosu na koncept projekta, koje su vaše neke ono, trenutno observacije, da li vas i dalje ta tema kao tema ono, zanima i dotiče ili vas više zanima ovaj organizacioni deo u kome ćete vi posebno učestvujete kao moderator? Što mene da je... Ne, ne, služi. Pa, mogu kažem da mi tema, u stvari, nije uopšte značajna, ne razmišljam. Meni prosto interesantno da se, na neki način, okupe ljudi koji zapravo nema veze sa umetnošću i da sa njima nešto napravi. I to je sredina koje, kažem, nekako nisu ni same, nekako čitaju stvari nakladno. Prosto to je interesantno. Nekakvi potpuni outsideri koji se u tome mogu pojaviti na neki način, mi se je interesantno način. Sad, da li to ovo ili ona tema, mislim, meni nije to da gubite. Da, neko mi prošle godine sa tom temom slike tranzicije mogu kažem da je to bio jedan od ciljeva, čini mi se. Zato baš u jednoj takvoj potpuno otvorenoj temi za svaki mogući pristup. Ja sam video veliku šansu ono, za ulazak baš svakog zainteresovanog autora u produkciju nekog dana. A kako tebi znam, Dragan, recimo, ono, mislim, tema čisto, odnosno na prošlu godinu. Ja sam isto vidio da tema nije toliko bitna, da sam pomzišta. Da je tema sve razne dalje. Da nisam sad da se baš jednu temu čak se ljubi nekako tako, ono što nije to baš tako. Znači, igraš u tradiciji, sve u tradiciji, a ne mislim da se obrazniče. Ali, to što gledam, kada zanimljivo je da ovaj, to mi te dve grupe ljudi, oni ljudi koji su završili fakultete, znači, oni, i ovaj koji nisu završili fakultete, da su ono cijeli škole, druge fakultete i rade. I ovaj, ova grupa koja nije sa fakultete, koja nije školova, da se ne postane najzanimljivije grupe. Možda da znaš što nemaju taj opterećenje svog poziva posla. Da. Da li to što se škole prate kako jesu? I škole u kadru koji nije mogu da shvati, nije mogu da shvati od sve, o čemu se radiš. Ne možeš se uče prvi, pa ne možeš. Ali se prvi će raditi. Tako su ovi obeće biti invalidni. Misliš da su ti ljudi taktično u prednosti, koji nisu opterećeni svojim profesionalnim monologom? Jeste tako, ali... Pozivom profesionalnim monologom. Ali ne da ti piše ni... Kako se ti daš s njima mnogo žene raditi mnogo bolje? Kako se da ti piše? Da. Ovo, da li si primetio, recimo, u prošle godine neki problem sa samom rečju rad? Mislim da je to... Ne meni to opterećenje, za njih je to jednostavno kreativnost, što više. Mislim, to je za njih rad koji bilo koji drugi rad, ali kada sam kreativan. Nešto što, da bi samo pomogneš u nekim stvarima da malo, ali kad idem to bolje, to pomogneš, mislim. Nije to ništa posebno, što neko drugo posebno. Kako sveže dobro. Što tebi tebi zvuči? Ja nisam tako čovjek koji se bavi praktičnim jednokoljim umetnosti. Ja sam tu u nekoj funkciji ideologa, teme, javnih tajna. Ne znam, vidjet ćemo. Mislim, ti znaš sam da smo mi radili još pre 3-4 godina filozofske katedre. I da to je jedno iskustvo koje zapravo je imalo tu strukturu, dođeš u neko mesto,
koliko se zainteresuju ljudi za razgovor, ljudi koji se bave profesionalnom naukom, nego je jedini, tako kažem, kriterijum da je zainteresovan za učestvo razgovora. Mislim da smo imali jako dobre rezultate, jer ta vrsta improvizacije u hodu, u karijernu sredinu, koju prvi put dolaziš, koja na neki način dolaziš u neku spoljašnost, planiš u nju i onda u potpuno opuštene atmosfere sa ljudima razgovaraš o stvarima koje zanime i koji tebe zanimaju. To je neka vrsta razmjena koja meni se činila jako značajno. Ja tako očekujem i da radimo i na... radimo i sad. Javna tajna je neka vrsta okvira. Struktura javne tajne je praktično s jedne strane jako komplikovana, s druge strane svima očigledno. Svi znaju za neku javnu tajnu i znamo da se da je društveni prostor tako strukturiran. Znači da svi znamo neke stvari, sve, a ne verujemo da o tome bilo šta znamo. Tako da, vidjet ćemo kako to od situacije do situacije funkcioniše i ja mislim da ipak postoji prostor koji da je taj prostor zapravo otvara veliku mogućnost za umetnički rad. Umetnički rad je strukturiran zapravo kao neka vrsta javne tajne s druge strane. Dostupan, neposredno i tako dalje, ali svaki ima strukturu neke zadatke, ako je uspeo u umetnički rad i on je neka vrsta javne tajne. To je dobro zato što umetnički rad stoji na mestu. Tajno. U nekom mestu koje je zapravo u jednom stranu i nemišljivo i nemoguće ne nešto njemu reći. Praktično, sam umetnički rad misli dalje od, mnogo dalje od mišljenja koje ga misli. Tako da, u samoj strukturi umetnosti je upisano neko mišljenje koje je višak u odnosu na sve pokušaje da se ono zahvati i da se ono njemu nešto kaže. Tako da ja očekujem da ta tema otvori prostor za intervenciju praktično. Jer jedna žena mi je skoro ispričala jednu zanimljivu priču da se ona vratila u svoje mesto posle 30 godina na matursko veče. Da je pre matursko večer srela svom školskom drugu. I da mu je rekla, kako ga je videla, rekla mu je kako se je čelavio. Čovjek je isto malo pospavio mjesto. I njemu 30 godina niko u tom mjestu nije rekao da je čelavio. U mečima svi su videli da je on čelavio, ali tako je strukturiran prostor bio oko njega da to nije smelo niko da je izjavio. Zapravo on je svu energiju svoj trošio, tako kažem, u socijalnim kontaktima, strukturirao oko socijalni prostor, da ne bi slučajno neko mogao da kaže da je on ćeo, da to su pristali. Mislim da to opas dešava toliko postupno, da su ljudi navikli na njegovu, znaš, ja promenu lika. Ne, ali on je bio potpuno ćeo, mislim, to je, nije bilo, da kažem, nije bilo sumnje da njegova ćelavost nije vidio. Jednostavno, on je strukturirao prostor oko svoje ćelavosti tako da niko nije mogao da kaže ti si ćelav. Neko ko je došao sa strane i rekao, ali si očelavio, ovo si to, meni to srušio. Od olakšanja, zato što više nije morao. Apsolutno, možda je prvi put i zaspao, jer nije morao više da strukturira prostor. Apsolutno, mislim, to je neki vrlo, na primjer, zanimljiva priča koja može da otvori prostor toga što zovemo javna tajna. Što je nešto što je apsolutno svima očigledno,
ali je tako strukturirano da niko nema u tome ne može ništa da kaže. Ne može, da. Ne zato što on neće, no, da je stvar tako strukturirana da o njoj ne može da se govori. Kao javno pravilo, mislim, što je javno tajno, niko ne pisao javno pravilo. Da. Jeste, to je nešto što... Postigo neki zabran. Objektivno svi to vide, ali na neki način subjektivno svi su blokirani da o tome nešto mogu da kažu. Jednostavno na nivou percepcije je očigledno da čovjek ćela, ali on strukturira prostor, mislim, verovatno fotografija, ja sad dalje zamišljam, da li je napravljena fotografija nekog čovjeka, da li je, mislim, pa je ta fotografija posredan način da se nešto od toga vidi. Sada, mogu bi dalje da ulazim, da li je taj čovjek uopšte dopuštao da bude fotografisan, ili sad dalje bi mogu da vidimo kako je uopšte u tom režimu vidljivosti on sebe, sebe pozicionira, u režimu vidljivosti uopšte, da li je išao danju ili noću, da li se kreka, da li... Da s kapom ili bez kape, ali ja, očigledno kada je njega ona vidjela bez kape, znači on je bio toliko opušten da je toliko uspeo da čitav grad strukturira tako da je bio siguran da više niko neće da kaže, ali se očelavio, ali eto pojavio se jedan moment, Ne znam. Ja sam moram i da kažem da sam, jer ja iskreno zaprepašćen, na primjer, otkrićem da je, primjer, da Slobodan Milošević stoji neposredno kao nalogodavac za ubistva Ivana Stambolića. Ja sam to znao, u momentu, u momentu kad sam to saznao, ja sam bio šokiran. To je isto, kako kažem, mislim, ja sam to znao, znali smo svi na neki način. A u momentu kad je rečeno ili iskazano da je on sumnjičen za to, ja sam bio iskreno potresen. Zašto sam bio iskreno potresen? Time kada sam to znao, kada je to bila javna tajna. Svi smo znali da on stoji iz toga, praktično. Mislim, nije bilo, praktično, kogod je mislio o toj stvari, nije mogo drugi scenarij da zamisli. Odnosno on. On, ona, nema veze uopšte, nije mi da govorimo o njemu kao, nego govorimo o svom šoku i iznenađenju koje sam osetio kad sam saznao da oni neposredno stoje, ili on, ili ona, nema veze. Da neposredno, da kao nalogodavci ubistva stoje iza toga. Potpuno sam bio šokiran. Sad, priroda tog, da kažem, šoka, to znači da ipak u nekoj tačici ja sam verovao da on nije. U drugim rečima, tako je strukturirana i priča oko zločina, masovnog zločina. Svi smo znali da se ti zločini dešavaju, ali to je nas zapravo u posljednjoj instanci nije verovao. Mislim, postoje neka tačka u kojoj je verovao da nije tako. A jedino je, kako kažem, vlast mogla da, ova vlast da opstoji na tom rascepu znanja s jedne strane i verovao. Svi smo znali da su oni ubijice, da, a s druge strane, niko od nas u to nije verovao. Mislim da je javna tajna strukturisana oko te dilektike između svi znamo, a niko ne veruje. Znači da je na neki način i svet oko nas strukturisan bio tako da smo produkovali nekog naivnog koji je u to verovao, a mi svoje vlastito, da kažem, verovanje smo krili za nekog ko naivno veruje u ovo ili ono. A zapravo smo svi u to verovali. Možda kažem i to, ta situacija je ta situacija javne tajne koju smo mi živjeli preko 15 godina. Doslovce, čitava stvar je bila strukturisana oko javne tajne. Svi smo znali da se te stvari dešavaju, ali s druge strane u to nismo verovali. Našli smo hiljadu razloga da ipak do kraja ne poverujemo to. Jer to je na neki način i bila odbrana da vjerovatno ne skreneš suma, mislim, taj rascep je bio, da kažem, zdrav rascep.
je da si ti stvarno verovao to da je taj čovjek koji je predsjednik države, neposredni kriminalac koji naručuje ubistva, on je na čelu države. Apsolutno. Da. Sad to i kažem. I kao što ti sad imaš, mislim. Ne, ja sam pošao samo od svog, mada sam znao apsolutno da on stoji. Mislim, nisam imao drugi scenarij u glavi, nije druga mogućnost da mene postoje uopće, sam znao na nivou znanja, ali hoću da kažem, tako su strukturirane javne tajne, javna tajna je tako strukturirana. Da svi zapravo nešto znamo, ali da s druge strane u to ne znamo. Ali da svi nešto investiraju? Kako da ne, da, kako da ne. Ako to je tajno mesto uživanja, čitave zajednice s druge strane. Znači, zajednica na neki način uživa u tome. Zajednica se oko toga i konstituiše. Prvo oko tog previđanja zajedničkoj participacije u javnoj tajni. Da li je zajednica i grad? Absolutno. Absolutno. Ako to niko nije rekao, nego smo svi znali, da li se ja bih to sveš što ti je rekao, pa ne znaš što ti je rekao. Sada to je neka vrsta čak intuicije. Ne, to je bilo toliko logično, nema to... A dobro, da. Ne, govorimo pa da je to strukturni problem, to problem u upravo samo reprodukcije našeg života. Da što? Logike. Da. Logike života, logike sveta. Nije to nešto što je... Sada postoje neki koji su naivni, pa... Ne, nego svi smo u toj stvari bili, da kažem, naivni. Imaš ti istu situaciju sad, recimo, recimo sad da postoji nekakav konsenzus o tome da su urađeni ovakve zločine. Da. A se oni mogu procesuirati, da ih treba procesuirati, da postoje da postoje ljudi koji nešto tako radili i nekako su prebrojeni. Ali zapravo svi priznaju rezultate tu zločine. Niko ne dovodi u pitanje državu u kojoj živi, jer je ona zapravo rezultat, da kažem, toga što su oni čini. Da kažem, ti već, da kažem, se na neki način, ali da kažem, pogrešno ili da kažem, lukavo investiraš u taj zločin. Sad nov način. Ali to, ja nisam razumio u stvari, da kažem, čitavu našu priču, da kažem, kao priču koja će se baviti sad, da kažem, tim segment, to javne tajne, mislim, da se prosto javne tajne shvatio kao neku vrstu metafora, mislim, u našem smislu. Ne, ali važno je da možda uđemo u mehanizam kako ona funkcioniše, da bi mogli, ne znam, mislim da, da te paradokse, ne bi trebalo naravno u tom obliku saopštavati ljudima koji će raditi, mislim da to ne prepadne, ali, ne znam, mislim, moramo da razmišljamo o tome. Pustiti da oni imaju, da oni donesu nešto, mislim, nekakvu inicijativu, mislim, mene to zanima. Jer zabava meni je zabavna zbog toga, mislim. Prosto da ljudi koji nemaju nikakav ulaz u to, odnosno meni je taj ulaz nejasan, nevidljiv, ne mogu da ga nekako registrujem, da je prosto to ja očekam kao iznenađenje, mislim. Zbog kojeg je meni drago da tu nešto kao radi. Samo ne znam, trebalo bi podsjetiti kako je nastao ovaj projekt, stvari da bi... Nisam. Projekt je nastao iz jedne teze, praktično. Nema veze. Savremena umjetnost nemoguće gledati i konzumirati tamo gdje se ona ne proizvodi. Što? Znači, rečimo uslov da se neko mjesto proizvodi savremena umjetnost i uslov da je gledljivost. Zato je se i pošlo od te teze, dakle, tamo gdje se umjetnost produkuje, moguće je i konzumirati. Tamo gdje se ne produkuje, nemoguće konzumirati. Sad, da li je moguće doći s polja, uvjeti proizvodnje, proizvodne procese ili produkcijne procese produkovanja u savremenoj umjetnosti na mjesto gdje je jer ne mislim tu tehnološki moment. Pre svega ja mislim na komplikovane i složene odnose sveta koje ja verujem da postoje svuda. Ja verujem da postoje od najrazvijenijih metropola do najmanjih gradova. Ne mislim da se one razlikuju, ne mislim da postoji neka mnogo komplikovana. Jednostavno, samo su procedure dolaska do samog problema različite. Sad treba vidjeti kako u jednom mjestu gdje nema čak iskustvo življenja, gdje ima, kako tu zapravo razrešiti problem produkovanja savremene umjetnosti u jednom tematskom okviru.
tematski odbor i javne tajne, mislim, kao svaki tematski odbor, može da bude inspirativan, može da, može nikom ni na šta da... da... mislim, mislim, to što sad rekao o pisku istinu, kad si krenuo veliko kao malo mi je obrazo. Da. Mislim, zapravo, svako od njih ima svoje iskustvo. Ja dolazim iz tako jedne male sredine iz, iz grada Zrenjanina, gde sad postoje nekakva savremena umetnost u Zrenjaninu, nekakva mala galerija koja je izlagala neke stvari, ali ta priča se vraća na tvoju priču o ćelavom. Znači, niko nikada nije prozvao koncept te galerije, kvalitet tih radova, njihov kontekst u savremenom vojvođanskom, srpskom, evropskom, svetskom, savremenom, svetskom savremenom umetnosti. Dakle, nema tih glasova sa strane. I ono što je meni jako drago u ovom projektu, to je sad, to sam promijenio posljedno pitanje, ali evo sad u napred odgovaram u svoje ime, ujedno sa aspekta klinca iz Zrenjanina koji je tamo čamio godinama i znao da se tamo ništa nije dešavalo. Dakle, bitna je ta nova energija koja će da dođe, koja će da nešto malo pomeri, bez obzira da neko to primetio ili ne. Ali mislim da kvalitet umetničkih radova o kojima mi sad govorimo apsolutno nije relevantan. Umetnosti možda neće ni biti, ali bit će te male inicijative koja će možda kasnije u nekom 25. ehu nešto da pomeri. I sad, uvek spomenem blendovi primjer iz osnovne škole. Dakle, ništa se nije dešavalo vekovima i onda je u našu osnovnu školu došao beogradski pozorišni ansambl, neki tezgaroši, Levi, koji su održali recital na stepeništu u holu naše škole. I to je bilo katastrofalno, to je bilo jezivo. Ali je bilo toliko drugačije, da sam ja to zaista zapamtio. I mislim da je to jedna od stvari koje su me stvarno poterale da budem znatiželjen, da vidim šta je to, kako to treba, kako može, kuda dalje. Znači, stvarno je bitno izaći odavde i drugo, ući u sredinu koju ne treba da omalovažavamo da ona možda nema iskustvo, ne zna i tako dalje, nego samo ona je, za njih i Beograd ne zna neke stvari. Možda ni mi ne znamo da živimo, prebrzi smo i tako dalje, živimo u nekakvim rupama i sve to za njih smešno, ali to iskustvo drugog i njegovo poštovanje i njegovo upoznavanje mislim da je jako važno. I eto, to je osnovna, po meni, vrednost ovog projekta. A čekaj, ja uopšte ne mislim da mi dolazimo tamo da donosimo svest i uopšte isti problem postoji i u Beogradu, mislim, ne da se zavaramo, da smo u svakoj sredini na svetu. To mi je obezbeđeno jednom za svakda i uvek se nanov mora da izbori i to svaka generacija mora nanovo da jednostavno update-uje čitav sistem da bi, mislim, to nikad nije, ne postoji niko ko, znam i znate Pariz kako je bio centar umetnosti do drugog svetskog rata, danas je obična provincija gde ne možda nađeš jednog kvalitetnog savremenog umetnika, mislim, to je jednostavno tako, da bi sad očekivati od Beograda, mislim, da tradicionalno nikad nije imao značajnu i snažnu umetničku scenu, bio je uvek na periferiji, nikad, sad očekivati da je ovde, i ovde imaš iste probleme, isto su strukturirani, nikakve razlike tu nema. Samo je stvar u tome što ovde imaš ipak priliku, imaš nešto što zove umetnička akademija, imaš muzej, imaš nešto što stvara jedan sistem koji bi trebao da produkuje, ili imaš različite grupe, inicijative, malo je složenija scena nego što je to, ali ja s druge strane isto tako znam, kad sam bio u ovome Bečeju, ja sam inače fasciniran Bečejem i to na nivou medijskom što sam mogao da vidim, najsofisticiraniji pop dolazi iz Bečeja, iz Zrenjanina. Vrh pop kulture uopšte koji može po sofisticiranosti, koji, na primjer, radi sa zatečenim stvarima kao što su njiva, kao što je, to je hiperurbano, hipersofisticirano, to je
na nivou svakog najkvalitetnijeg popa i uopšte reprodukcije, ovaj seta popa je to što imaš u Bečeju i ovog. Beograd nije, jednostavno pop kultura ili popularna kultura, mislim u ovom užem smislu kada se govori o rock'n'rollu, apsolutno nema tu vrstu sofisticiranosti, tu vrstu tača, tu vrstu tri svetlosti godine. Tako da, ja sam uveren, na primjer, da su i ovo neko iskustvo Bora, koje sam imao pre neko večer, što smo bili u Boru, ja sam fasciniran prije Bora. Ja moram ti da kažem da je tako urbanizovan grad, tako pametne, inteligentne ljude, nisam odavno sreo, to su učene uzore, ti ljudi koji su bili tamo nisu ništa. Ta vrsta, ja ne znam da ste bili u Boru. Ne. Mislim, grad koji se računa po kilometrima, prvi kilometar, drugi kilometar, do sedmog kilometra, a referentna tačka je Kop. Znači, to bez to... Kop je centar. Kop je centar, orijentacioni centar grada. Reper. Mislim, to je fascinantno. Znači, da Rupa je centar. A koju ne mogu, to je nenastanjivo za čoveka. Znači, centar je nenastanjivo, potpuno. Tako da odatle kreće i to je kilometar, prvi, drugi, treći. Molim? Do grobe sam kilometar. Da, do grobe je sam kilometar, da. To je Rupe koja je nenastanjiva, do grobe. Odatle sam kuo papasniš. Da. Mislim, i Bog. Ima rad. Bog, priču ti je nešto. Da, ima rad koji je radili, nešto je malo skopio, to nije baš ovdje, on je baš radio. Ali radi posle skopu, prvi skopu, tako da to je prvi deo rada i da je otpao. Ti si bio u Boru, da? Ti si radio u Boru? Da, odlično. Ja mislim da je to, moje iskustvo bio samo jedno večer, dva i po sata. Malo veće, ali mislim da je sve na kraju i super. Ali ja hoću da kažem da infrastruktura tog grada, onako kako je urbanistički postavljen, arhitektonski, nisam vidio čisti modernizam, nigde u Srbiji, mislim, to nemaš ovdje, imaš taj belogardijski klasicizam. Da, ali to je fascinantno, da postoji nov grad. Smišljen po... Pa da, kao neki obod Rupe. Mislim, to je... Da, Rupe nastalo te kasnije, što mnogo kasnije u gradu. Ne, naravno, ali odakle se meri, makar da je nastalo, nema veze, to je referentna tačka. Meru se taj kribno Rupe. Pa da, grad živi od toga, to je za njega, mislim, živeo je. Sad, ja, ako postoji grad u kojem ja očekujem da može da se radi ozbiljno, umetnost, to je tamo. Mislim, umetnost, ma šta to? Mislim, ali jako zanimljiv grad, mislim. Hoću vam kažem da mi imamo jedan nasleđen problem u manjim gradovima. Jedan koji, mi smo to diskutovali na filozofskom kafeu u Nišu, ako se sećaš. Što svaki grad manji hoće da holofrazira i ponovi sve institucije kulture koje ima i centar. Hoće da ima i pozorište, hoće da ima i galeriju, hoće da ima i muzej, i apsolutno da ponovi čitav taj krug da bi onda ispunio uslove da bude grad. Meni to toliko izgledalo, tako kažem, blesalo potpuno. Jedan Niš koji ima, na primjer, tehnologiju kompjutera, mogu je potpuno da odu u jednom pravcu, da se samo razvija taj segment savremenog života, iz koga bi izašao i umetnost i tako dalje. Karlsruhe srpski bi mogao, da kažem, iz potencijala, mislim, uopšte nije potrebno sad ponavljati, i on ima narodno pozorište, i on ima narodnu biblioteku, i on ima kao mali Beograd, mislim, uopšte, ljudi samo da kažem, se orijentišu prema, ne znam, prema razvojnim strukturama savremenosti, njihove vlastite savremenosti, pa su već u situaciji da produkuju i savremenu umjetnost, bez ikakvih problema. Sad, naravno, to su nasleđeni problemi i niko neće da odustane od toga, znaš. Niko neće da odustane. Svi misle da i treba i da tamo dalje da bude narodno pozorište. Mada i Beogradsko ništa ne valja, ali moraju i Niško pozorište, koje je još, mislim, još strašnije, da se nisam bio, ali verujem, mislim, da ta koncentracija glumaca u Beogradu je veća i uopšte. Ali uopšte da ponove sve te institucije, pa makar bile pet puta gore od ovih koji su već tragični, mislim, to je fascinantno. A na primjer u Boru tako nešto nisam
video. Bore nema, Bore ima jedan muzej rudarstva, i je znači vezan za njihov resurs od koga živeš, što je vrlo zanimljivo. Ali je vrlo osnovno, da, on je oskudan, on je... Pogledati bazen, ovo je... Da, ali je inteligent, ali... Da, zaboravi da u parku ima mnogo tih starih mašina i svega, što baš nije možda izloženo najsprednije, ali, znaš, meni je dole, recimo, zbirka u samoj galeriji Muzeja rudarstva i metalurgije prvo zanimljiva iz mnogo razloga, a drugo, fotografije. Mislim, neverovatno, sad to je istovremeno jedna prednost, jedan hendikep tog mesta, ta vezanost za rudarsku industriju, jer ti gledeš fotografije, jeste tu muzej rudarske metalurgije, to se priča o Boru, to su uvijek fotografije rudnika, od rudara, koji se slikaju ispred upravne zgrade rudnika, i ti sad na njima vidiš protok vremena, kako se oprema menja, kako se oni drugačije nekako ređaju i tako dalje. Mislim, to je neverovatno, ono, prosto meriš vreme po tim fotografijama kako prolaze. Mislim da možda bude malo širi, da to je jedan ovaj muzej koji je nastao pre 50 godina, recimo. Mislim, to u smislu da on je za ovu... Da mi je adekton, da. Da mi su ovdje mnoge stvari tamo koje su zanimljive za tebe, ono to nije ubačeno zbog neke ideje da tako bude, znači pa da bude... Da, to se pravo. Ovdje je to ono taj... Ja sam malo onako baš u... Treba vidjeti šta je javno, šta je to. Znači, negdje isto pitu da sam napravljen da ovaj podatak za braka više nema, recimo. Na primjer. To je vrlo važan podatak da on od tamo više ne postoji u kojoj se obliku. A oni se to znaju jako dobro. Znaju. To svako znaju. Ali to nije javno obznanjeno. Mislim, neko bi možda mogao da izleti od Billboarda, nema više vlaka. Mislim, kada postane to, evo kaže, objektivna istina. Mislim, objektivna za sve. Rupa je mrtva. Da, rupa je mrtva. Rupa ne diše. Tako da su, ovaj... Zato je zanimljivo, zato što svako na neki način oko javne tajne mora da misli po meni o krucijalnom problemu reprodukcije njegove zajednice na neki način. Ako hoće uopšte da... Jer je, naravno, javna tajna od toga kako se neka stvar reprodukuje. Ona uvijek imaš i ona strukturirana oko neke tajne. Pa i gradovi mislim isto tako. Vidiš, ti mi sam imam problem, a to je, ovaj, da kažemo, provincija. To se teško pokreće, taj potencijal se provincija teško pokreće. I ovdje u stvari, ono što mi radimo prošle godine, to je u stvari bio neki katalizator za ljude koji se tamo nalaze. Ne verujem da bi iko pozvao ljude koji nisu iz oblasti umetnosti da radi nešto rad. To se prvi put desilo, mislim, sad baš. A što tiče ovih umetnika tamo, to ne mislim, to ne spričam. Nije bilo veze kod da je bilo šta od tome. Oko toga, kao ti kažem, oni tvoje izvode slika, izvode aparela, izvode crteža, imaju uspjeh u tim stvarima. E, imaju sve poznici. Da, to, već smo čuli da to nikom ne odilaze tamo, to se čekli prošli put. A to su izloje, oni izlažu, znaš, izlažu. Vidite, ovo nije to, znaš. Pa da, ali isti problem imaš i u Beogradu, mislim, scena savremene umetnosti još nije uspjela da penetrira Ja, zanimljivo je ono što prošle godine pokušao, to nije bilo moguće izvesti, to je da se ti radovi nađu ne izloženi u galeriji ili u nekom ovaj prostoru, nego se nađu po gradu gde je mnogo bolje funkcionisalo. Ali to nije moguće se izvesti, stvarno to, mislim, sve je kočenje, sve moraš da guraš, ali ti to tiše, recimo, na drugu situaciju koju ja poznajem, recimo. Malo je naparno posao, ali mislim, zanimljivo se tamo. Ali kao što sam rekao na gospođi, da mi beše kao, pa vi to nikada niste radili da nije ta ekipa došla kod vas i pozvali da radite posao. To je zanimljivo za ovaj, kao pitanje šta se tu ušte ušte. Znaš, u Leskom ću cima, ne znam, oko 80 umetnika školovi. 80? Tako su mi rekli, znaš, mislim, 50. Da, mene zanimljivo da ste pravili da tamo ste imali nekakve prezentacije prošle godine. Tu dolazi ovaj. A da nije učestvovao u čitavoj stvari. To je sad vezano za tu prirodu organizacije projekta o kojoj sam teo nešto da govorim. Znači, ja ne znam ko je recimo među ljudima koji su dolazili bio umetnik ili nije. To ne znam, mislim, bilo je kada smo radili razne... Ja sam razumio da niko od njih nije umetnik.
ste došli tu nešto da urade. Ne, ne, mislim da to, u Leskovcu je bilo. Ne, ne, bilo je, svuda je bilo. Svuda je bilo. Nije bila nikakva striktna podela, niti mi je ciljamo. Ne, ovde nema ciljanja na specifično na ljude koji nisu profesionalci. Mislim, naravno, da je zanimljivo što se svakom otvara mogućnost, ali ne cilja se specifično na tu grupu. Naprotiv, mnogo je čak i zanimljivije da dođe potpuno ovako do jednog jedne razmene ideja, koncepta, mislim. Ne, ali se već sam taj šok da radi neko koji je u simboličkom prostoru i socijalnom prostoru identifikovan kao umetnik i neko ko nije identifikovan, da, to je, da kažem, šok za sistem, razumeš? Jer to već je toliko neobično. Da, ne, ja sam samo to htio da biti, pošto me zanim, pošto sam na onom prošlom sastanku čuo da jedna žena znao da to je, ti si malo pripomenuo, da sam žalila da na izložbe i na otvaranja koje oni organizuju niko ne dolazi. Ja se samo pitam da li neko dolazi na ova. Meni je prosto prirodna situacija da ljudi ne obilaze. Mislim, ja ne prilazim, meni je to čudna situacija. Zašto bi neko bilo? Mislim, ti nekako lično moraš da su to upleten da bi te to zanimalo. Mislim, da je susret sa umetnošću u principu incident, to je uvek slučajnost. Da ne postoji da kažem kao sad ne, bilo bi glupo da je drugačije, da postoji nekakva praksa, da vidimo sa tu nekakvu strašno povišenu potrebu, da gde, kao sad da se time bave, da se brinu u umetnosti. Mislim, to je bilo užasnije mnogo nego ovo. Pa ne, oni brinu u umetnosti, upravo ta ekipa koja je saopštila. Da, da, to znam. Ali su oni to završili kao primjedbu javnosti, kao da javnost nije dovoljno zainteresovana, meni je puno novo. Zato mislim da je okej i da kad se ova, uslovno rečeno, alternativna situacija, da je to isto obilaze samo zainteresovani. Ili neki koji prosto to nekako snači. Pazi, naravno da uvijek dođe tu najviše, uvijek bude 5-6 auto, što sam dođu prijatelji, rođaci, znači ima ljudi već, mislim, jedna od predima više od 20 ljudi nije, ono da kažeš, propao. Ali, prvo tu se nađe sveta koji, to su nekad bile prostorije, onako, koji nisu brzo izlagani, kao što resko. I to ovako, mislim, na ulici, znači, da ljudi vide, mi smo video BIM stavili na jedan projekt, mi smo sa BIM-a na čašav, koji se video i sa spolja, kroz izlog i iznutra, i ljudi su dolazili, mislim, ono, to je stvarno bilo dosta ljudi, oni su ostali 2-3 sata, mislim. I recimo, sutra uveče se isto skupi manje broj ljudi, znači, ono što, zašto sam ja počeo da pričam o organizaciji, znači, mi praktično, mi učimo metode kako se radi ono što se zove public relations, ali to je potpuno nesuvislo, čak mislim, upotrebiti ovde, kako se radi oglašavanje jednog takvog projekta, jedne takve aktivnosti, rezultata tog projekta i tako dalje. Ja sam recimo sa zaprepašćenjem ustanovio da mnogi ljudi koje to interesuju uopšte nisu za to znali. Sad pazite vi kada u gradu uradite prezentaciju Fluxa, znači uradite na sred glavne ulice, projekciju video radova, mislim imali smo negdje po 200-300 ljudi na tim projekcijama, pa onda recimo plakatirate, pa ide oglas na televiziji, pa obavestite udruženje umetnika, pa su sad recimo naši partneri kojima to nije profesija da rade organizaciju takve stvari. Oni su se trudili koliko su mogli, obavestili su koga su ti, pa opet nađeš ljudi koji to ne znaju. U malom mestu, mislim, potpuno je, kako kažem, znaš ono, to je još nerešeno. Ovog puta smo najveći, maksimalni napor organizacione i naših partnera nas usmerili da pokrijemo sve te naše, ta prazna polja sa o komunikaciji. Znači da maksimalno obaveštavimo kako da jednostavno dođemo do šire kruga i učesnika i zainteresovanih. Ljudi su, kažem, da to je odgovor, neki dolazili, ne znamo ko je to sve bio. Imali smo slučaje da ljudi koji su firmisani umetnici ulagali su da budu stvarno i učesnici ili da budu onako baš zadovoljni tim. Imali smo slučaje da su mi rekli da je to nešto što oni ne razumeju ili smatraju nedostojnim bilo kakvog osvrta i tako dalje. Mislim, kako ti kažem, mi smo tamo odredali... Ne razumeju umetnici. Pa recimo, čak nije bilo takvih
nismo tako razgovarali, znaš kako, pojavile su se stvari koje nedvosmisleno predstavljaju umetnička dela. Mislim, nedvosmisleno kad kažem, mislim, možemo sad da govorimo šta je to problematično ili nije, ali znaš, kada uzme autor i stavi na grafosko nacrtan lik prosjeka i projektuje ga na jedan zid na ulici, mislim, nema tu nikakve dileme da je to umetnički rad, mislim, nije to sigurno, kad se na samim projekcijima, kad se pređe od granice, da li je to neka reklama i tako dalje, onda jasno je da je to to, mislim, to nikom ne treba objašnjavati. Sad, naš, mislim, ovde je možda zgodno da ja o svojim nekim motivima progovorim, znači, sve ove projekte, znači ove sad već četvrti, ja mislim, koji radim po tom principu otvorenih poziva, konkursa, tako da ja radim iz ubeđenja da struktura društvenih institucija svake vrste ima, mislim, toliko problema, mislim, ali gde god se okreneš, jednostavno te strukture ne mogu da procesiraju savremenost. Eto, to je moje ono, iskustvo i ja mislim da je to tako. I zato nekako doživljam ovaj projekat kao jednu vrstu ponude svakom ko hoće da pokuša da te procese uspostavi. Bilo ličnim radom, bilo zajedničkom izložbom, bilo učešćem na ovaj ili na ovaj način. Znači, verujte mi, u ovom projektu postoji toliko različitih radionica. Znači, ja sve vreme pričam sa našim saradnicima koje stvarno nekad nismo dovoljno ni konsultovali oko ulaženja, naročito prošle godine u celu saradnju. Ja stalno pokušam da ih ubeđujem da, mislim, ako iskomuniciraju sve to, ako to sve organizuju, ako pokriju sve te nevjerovatne prohteve, 20 ljudi koji se odjednom jave sa različitim zahtjevima, to je ipak jedan dobar trening za njih, ako ništa drugo. Naravno, to je moje viđenje, mislim. Ali ubeđen sam da na kraju, kada se svi problemi institucija, kada se njima najmanji zajednički sadržilac uhvati i definiše, to je polje kulture, odnosa prema svakodnevnom problemu, prema uopšte konstitutivnim elementima društva itd. I mislim, van tog polja sve drugo diskutabilno i svako ima svoju priču zašto je to tako. Ali kad vi vidite od odnosa jednog službenika državnog, od funkcionisanja ovog ili onog rešenja u privredi, bilo da je proizvodna ili neka druga sektor usluga, vidite ogromne probleme kulturne, mislim. Ja ne znam, ili je to nešto što se ljudima više ne čini uopšte vrednim rasprave, ali za mene je ovakav projekat upravo jedna vrsta i lakmusa i kontre, da tako kažem, u tom stanju. Potpuno neutralni kontre. Znači, ona nema nikakav cilj, tipa sad će da se ta scena koja se tu, recimo, pojavi u gostu izrugu, suprotstavi nečem drugom, pa će tu da dođe do nekog takmičenja, dakle, ne, nego jednostavno, svi ljudi koji se uključe, koji dođu, za mene su potencijalno uključeni u razmišljanje o tome na način kako ja mislim da je moguće, mislim, bez unapred određenja da svuda jeste to tako problematično, bez određenja da neko samim tim što radi učestvuje u projektu, jeste na isti način opredeljen na koji sam ja i tako dalje. Znači, ja mislim to i razumem taj projekat kao jednu ponudu za učešće u onome što se, mislim, može obuhvatiti na mnoge načine kao savremenost, ali u svakom slučaju povezano sa motivacijom svakog učesnika. Znači, on na neki način uz saradnju, uz suprotstavljanje, učestvuje u tome što, recimo, ako shvatimo temu na ovaj način, kako se ovdje govorilo, eto, problematizuje konstitutivne, da tako kažemo, konstitutivnu dinamiku zajednice.
Znači, šta je to, na primer, u Negotinu, što taj grad čini potpuno, mislim, ja nemam drugi izraz, ali onako trom, to je neko trom mesto. Mislim, nema nikakve, to je javna tajna da hidroelektrana Đerdap, koja daje ogromne plate velikom broju stanovnika, ovaj, praktično pravi tu, to nije socijalni mir, to je jedan večni mir, mislim. I dok bude to tako bilo, čini mi se da nema nikakve načina da se to promeni. Znači, to je sad veza sa temom. A da li hoće neko to da problematizuje? Da li su, na primer, radnici koji su radili isto tako u mojstvu kombinatu kao što je Prahovo, ovaj, uopšte u takvoj sredini prepoznati kao neko koji ima problem? Eto, to su sad ono odbijenje. A da nisam sad razumio zašto se ipak radi po tim gradovima koji se radili prošle godine, znači po malim gradovima koji se radili. To je tršao dao par primjeri koji mislim su okej, okay, mislim, takva stvar je potpuno, mislim, potpuno redu da se dovede do doveđe Beograd, da se cijeli jedan za tako da jedan cijeli. Apsolutno, ja isto mislim da Beograd isto... Zreo, šta je to? To su najobičniji organizacioni ovaj, razlozi. Znači, mesto centri sa kojima mi radimo su u tim mestima. Nikakvu drugu razlogu. Da radimo. Opet, postoje neki razlog zbog kojeg je to opšte u mišljeno i organizovano od ranih godina. Išli smo mi u druga mesta, nisam išli samo u ovo. Okej, ali zašto ne delujemo da problem je univerzalan, možemo kažemo abstrakte, možemo na neki način da ga tematizujemo, problematizujemo ovdje, to je organizacijona jednostavno. Pa, znaš šta, sad je bilo je takve razmišljenje, znači mi smo mislili da raspišemo konkurs i u Beogradu i uvek rad, u svim gradovima da smo bili mi obavestimo ljudi, tako da smo ove godine ne ide se u Negotin, ali poslaćemo i plakate i flyere, vratno će se ljudi javiti. Jednostavno, u pitanju je najbanalnija stvar kao produkcijni budžet, kao, recimo, činjenica da u Negotinu ni resurs centar, ni dom kulture nisu mogli da prihvate spisak organizacijalnih obaveza. Znači, prosto rečeno, nemaju slobodnog čoveka koji bi uoči druge radionice ili treće, kad vi dolazite, ovaj, obavestio 30 učesnika telefonom dva puta. Ništa drugo, to su bili svi radnici. Znači, ja, pitate zašto ne u Beogradu? Zašto ne organizuješ to sve u Beogradu? Ja razumijem, sad postoje razne probleme po raznim mestima, ali zašto uopšte ta mesta? Zašto bilo koje mesto van mesta gde se nalazi rek, sad recimo? Pa postoje nekako ideja da se nešto uredi s tim, ali ja se pitam šta je ta ideja? Pa evo, možda baš zato što, mislim, inače u organizacijom smislu to ni u reci trojno nema ko da radi. Znači, to je poenta, znači stvar se profiliše preko budžeta i onda se vidi koliko mesta ima. Ima pet, ako ima pet resurs centara i svi hoće, zbog jednostavnog razloga da ovde sve te infrastrukture, produkcije savremene umetnosti bar postoje. Znači, nije koliko ima konkursa koji se u Beogradu, mislim, ja sad možda ne usetim ni jednog, razumeš, ali ima, recimo, bio u Pančevu, dobro, bio u Pančevu, recimo. Ja, dalje vremena. Ima konkursa za izlaganje, znači u galerijama, oni se jednom godišnje u Beogradu ima sigurno 15 aktivnih galerija. Ipak je to veliki broj prilika. Samo zbog te infrastrukture koja ovde postoji, ništa više. Da, ali to je opet prilika za profesionalne umetnike. Taj broj galerija... Ovo, da kažem, to što ja razumem, čitavu stvar tako da mi pokušamo da radimo sa ljudima koji nemaju taj nekakav neposredan direktan profesionalni link sa umetnošću. Mislim, taj problem postoji u Beogradu, mislim, ti ljudi počne u Beogradu i razne stvari, mislim, bi mogli to da se rade kao i u Negotinu ili kao, mislim, u Beogradu. Pa... Zašto? Mislim, pa malo se naravno sećam ja toga kako je čini se stvar počela na tvojoj prezentaciji pre godinu dve, sad tačno se sećam koliko vremena to je prošlo, predstavljao si svog sjeda. Pa je bilo to nekako malo pomenut, malo su te ljudi opalili, da tako kažem. To je bilo na razvoju umetničkom delu. Na razvoju umetničkom delu, ali mislim da je pošto se na neki način
nekim ljudima i meni tada učinilo da je postao nekakav prosvetiteljski moment u čitoj toj priči. I sećam se tog razgovora, pa je bilo, da kažem, takvih primjera i ne znam, bilo dosta predloga ovog tipa da se zapravo produkcija nekako izmesti u ta provincijalna mesta u kojima se zapravo Flux jedan dogodio, pa kasnije ste radili još takvih akcija. Dakle, da li to ima veze sa tim ili ne? Pa ima, zato što je došlo do unutrašnje granice konzumacije praktično. I kad dislociraš dela savremene umetnosti u neko mjesto gde bi trebalo da se to gleda, ono je što je zato što nema ne prvi se. I onda je to odgovor, praktično, ovo je odgovor na Flux 1. Daj da onda probamo obrnutu stvar, mislim da počnemo da produkujemo da bi mogli u sledećem koraku i da gledaju. Mislim, to je jednostavno, to je taj mehanizam, ja mislim. Ja, ali mislim da tu postoji jedna mala zanima. Ti ljudi ne gledaju, mislim, nisu bili zainteresovani ili su bili zainteresovani za to što se dogodilo na Fluxu 1, prosto zato što nisu bili zainteresovani na način na koji se za umetnost uopšte može biti nezainteresovan. Dakle, yes. Po prirodi stvari su ljudi za to stvar nezainteresovani. Nije nešto što se podrazumeva, nije prepoznatljiva, nije registrovana. I ona umetnost koja je prepoznatljiva i registrovana, s njom ljudi prosto ne znaju šta, mislim, ona je dosadna. A sa ovom drugom opet ne znaju šta, to je malo različito. Prosto ne postoji nekakav link u tom smislu. Mislim, ono što hoću kažem, da su ljudi uvijek zainteresovani za umetnost, zaista ukoliko je produkuju, ali to su baš ti ljudi koji su je produkovali. Apsolutno. Dakle, neće se desiti to da se u Negotinu napravi nekoliko radova i da sad Negotin odjednom postane zainteresovan za savremenu umetnost. Ne, to su neće. Ne, savremena umetnost je tu samo polje u kome se namere, da tako kažem, opšte namere u podnosku, u pogledu samo toga šta je odnos prema savremenosti. Da li se može razgovarati o tome, o trenutku u kome mi živimo, o mogućnostima koje taj trenutak pruža, van institucionalnih okvira, bilo da su tu ti okviri dnevne novine, ovako ili onako emitovane vesti i tako dalje. Znači, mislim, tu je savremena umetnost samo za mene izuzetno zahvalno polje. Upravo zbog svog emancipatorskog potencijala, upravo zbog svog kolonizatorskog potencijala u odnosu na svaku novu tehnološku inovaciju. Ona prva kolonizuje, problematizuje, naseljava sve moguće oblike prezentacije itd. Mislim, samo zbog toga, mislim, i nekako je feedback iz akcija koje su rađene, pružio neku osnovu da se i dalje na to ostane. Da, kako je da što ono što se nekako... Nije sad da su ljudi samo umjerno su. Možda sam dokonom bio zbrkno, malo kao stvari. Dakle, ne vidim sad se tu bitno dogoditi. Znači, recimo, radove koje si ti izabrao prošli put i predstav, koji si predstavio kao radove savremene umjetnosti, ne znam, u ritmu ili sad ne sjećam se tačno. Misliš na Flux ili na slike tranzicije? Na slike tranzicije. Ne na slike, nego na Flux. A radovi sada na ulici koji se predstavljaju u Ritu? Da, okej. Dakle, ništa se tu bitno neće dogoditi, mislim, ništa značajno se neće dogoditi, dakle, u tom smislu nikakve razlike nema. Dakle, radovi koji si pokazao tamo su izazvali potpuno istu nezainteresovanost kao kad ih pokazaš i u Beogradu. Jeste. Razumeš? I kad tu stvar obrneš, isto se dogodi. Ništa se tu radikalno ne promijeni. Znači, pitanje izbora mesta za, recimo, ove projekte u tom polju... Mislim, kako neće, to je univerzalni problem. To nije razumno za... Ja još uvijek na tom pitanju zašto idemo izvan Beograda. Mislim, prosto zato što imam osjećaj da tu još uvijek postoji taj neki mali paternalistički moment koji... Prosto ja sebi ne mogu da pravda. To je to. Mislim da je, samo da... Da je to ostatak, u stvari, onog prvog, u stvari, otvorenog prosvetiteljskog čina koji si zapravo imao u Fluxu. To je nekakav red koji se pomalo vuče, a ja ne mogu da ga sad nekako, mislim, sebi, jednostavno, učinim valjanjem, smislenim. Znam što se zdravo čovjek da dogovore. Jane, Jane, Jane.
Mislim da za razliku od Fluxa, koji se meni učinio istim kao i tebi, dakle da ima dosta tog paternalističkog i kolonizatorskog i tako dalje. I rasističkog čovjeka. Dobro, to ćeš ti više dovestiš, ali dakle, zaista ta dislokacija najčešće nekomunikativnih radova, savremene umjetnosti, samih po sebi takve kakve jesu, bla bla bla, ne funkcioniš ovdje pa ne funkcioniš ni tamo. To mi ne bih dalje razgovarao, ali mislim da je, što je zanimljivo sad u ovom drugom koraku, u ovom novom koraku, to je to šansa uzajamnog učenja. Dakle, ne mi koji idemo tamo da bi njih nešto naučili, niti oni da bi nama dali neku lekciju tužnog, usamljenog, malog grada, zaboravljenog od celog sveta, nego zaista, mislim, jedna otvorena diskusija. I na tom planu, ako budemo funkcionisali, dakle, ne da idemo kao veliki učitelji, nego stvarno da znatiželjno odemo tamo, kao nekakav zalutali putnik. Pa sad ti si njima zanimljiv jer imaš svoje iskustvo sa puta, ti su zanimljivi jer opet nova su teritorija, neosvojena zemlja. To može da bude, po meni, ključ za dobro saradnje. Znači, bez tog sad, bez nekakvog, bez zadnjih namera, Potpuno su na tvojoj strani, ali to sad što ti je rekao više stvar dobre volje nego stvar stvarnih pozicija. Mi ipak odlazimo, dolazimo iz Beograda u nekakav centar, kulturni centar, uglavnom su to nekakvi kulturni centri koji onda organizuju, ti me ispravi ako grešim u... Pa ne, nisu kulturni centri, mislim, mi sarađujemo sa njima, ovo su potpuno resor centri, to su praktično... Labovi. To je ono pitanje bilo na početku, znači kako se mi tu legitimišemo. Ta legitimacija, da kaže meni, kaže, može biti, mislim, ona je kako, važan problem samo to. Ona za mene može biti toliko problematična da se ja u tom osjećam neprijatno. Evo ovako, ako sam sad dobro razumeo, znači u tom istom odnosu koji se u Fluxu 1 i 2 pojavio, vidiš problem i u ovom projektu. Znači, tog dolaska da se neka... Ja mislim da se ti je to sad u ovom projektu malo demfovao, dakle da postoji, da kažem, nekako ublažavanje, da kažem, tog, da kažem, te prve ideje koja je zapravo počela sa Fluxom, ali da kažem, meni prosto taj ostatak smeta. Ja hoću da je prosto nekako drugačije sebi objasnim, da razjasnim da to drugačije, da vidimo da li možemo proizvedemo neki novi smisao u tome ili ne. Onda ja ne znam kako ste da se izvorim. Ja tamo onda stvarno dolazim kao, ne znam, veliki učitelj iz Beograda koji sad njima treba nešto da kaže, ja sam onda u tom smislu nosim dobro. Dobro, ja mislim da prvo to stvarno treba da diskutujemo, mislim i sada i nadalje, to je potpuno otvoreno. Evo ovako ja vidim taj problem u odnosu na ono što se sa Fluxom dešavalo. Znači, za prvi Flux moje namere su bile da podelim sa nekim ko nema ispred ili ono, da kažem, na dometu, na normalnom GSB dometu galeriju, da podelim zadovoljstvo uživanja u savremenoj umetnosti. To je bila cela moja namera. Ja sam bio ubeđen da će se ljudima to svideti. Ja sam, mogu vam reći, imao niz vrlo prijatnih razgovora na tim projekcijama. To što to nije bilo publike nekad nikakve, nekad nezdovoljne, tako dalje, meni je to normalno. E sad, moj odgovor je bio za to, kada se dođe do toga da je to prosvetiteljstvo, moj odgovor je bio, a zar nije prosvetiteljstvo kad se isto to izlože u galeriju u centru grada? Ili, kad pitaju zašto to tamo izlože, kažu, a zašto se izlože u galeriju? Čak je moj projekat jeftinije košta građanstvo i tako dalje. Zašto se ne bi izlagao svuda? Niko nije znao da mi odgovori zašto se to izlaže u galeriji. U proseku manji gledalaca su imali ti radovi u galeriji nego na mojim akcijama. Tako da to ja mislim da to nije bitno. Šta se ispostavilo?
jedna stvar je tu, koju sam upravo sada, slušajući tvoju kritiku, nekako mi se to sada pojavilo kao mogući odgovor, jer je to dosta utemeljeno pitanje. Nije uzalud na promociji bilo tako jasno, precizirano koji je problem tog projekta. Znači, pošto sam ja autor, ja sam govorim o svojim motivima, oni su sad isti kao pre dve godine, ali mogu vam reći da do pre dve godine ni sa kim nisam mogao da progovorim normalnom ljudskim iskrenim tonom u umetničkom delu o savremenoj umetnosti, osim sa ljudima sa kojima sam pričao. Ja ni sa kim nisam mogao da govorim, bez obzira što imam prijatelje među umetnicima, o tome šta znači tvoj rad, koja je koncepcija, šta bi recimo ja trebao, mislim, najbanalnije pitanje u kojima ja vidim veliko zadovoljstvo da učestvujem, mislim, u postavljanju tih pitanja, odgovaranju i tako dalje. I meni se desilo da sam prvi put na tim projekcijama, ja mogu sa ljudima otvoreno da razgovaram o svakom tom radu. A radove sam izabrao kao da me neko pitao, recimo, sa onog pregleda video umetnosti u Srbiji, što je bio u ITEF-u, ja sam jednostavno odgledao to i kad sam mislio o tome, ja sam izabrao onih 10 radova koji bi pokazao svako. Znači, me pitao kako video umetnosti u Srbiji svako. I prosvetiteljski ima jedan segment koji je, mislim, ja ne znam šta je bio posao kulturnog centra, osim da pokuša da prosvećuje, mislim, građanima. Mislim, ja nemam nikakav problem u tome. Zašto radovi video umetnosti ili, recimo, na plakatima, ono što išlo, koji sadrže u sebi, to je moje ondašnje uverenje, i sada nisam daleko od toga, samo što sam možda ja izgubio interes konkretno za ovo što je definisanje umetnosti preko medija. Ubeđen sam bio da u mnogim videoradima koje sam tada prikazivao, postoji toliki splet informacija o savremenom svetu. Od toga da se prave, da tako kažem, pokretne slike ili linearne slike, kako se to ono najčistije kaže, koje nemaju narativ, nemaju radnju, zaplet i tako dalje. Do toga da se stvarno najsloženije misli autora tih radova plasiraju u javno polje na jedan način koji je, mislim, vrlo onako, kako kažem, nije društveno prihvaćen, niti ocenjen, možda jeste prihvaćen, ali nije. Za mene bile